Ove godine je 80 godine postojanja naše firme. Četvrta generacija je počela da radi, to je počelo od dede, oca, mi, naša deca, nastavljaju posao. I povodom 80 godina postojanja mi smo rešili da naše sugrađane iznenadimo novim kolačima, to jest novitete, koje uopšte znači, se prate znači, u svetu i kod nas. Mi smo nastavili saradnju sa jednom našom firmom iz Beograda koji je uvoznik Dolce Freddo, da spomenem njih, koji su zaslužni za ove naše proizvode i sladolede. To je u pitanju Mac 3, kompanija najjača u Evropi i u svetu, i Irka. I tako da posle sladoleda mi imamo sada i njihove kolače, to jest to. Da ovih dana imamo našeg konstanta, znači i spoljnjeg saradnika Dolce Freda, i koja nam je jako pomogla i oko tih novih proizvoda, to jest torti i kolača. Koje su to proizvodi koje ste primili? Pa imamo cheesecake sa makom, ima sweet kiss, ima choco banana, imamo desetak da ne nabrajam, znači vredi doći i probati. Ja sam Svetlana Simić, dolazim iz Beograda u ime kompanije Dolce Freddo. Pozvana sam ovde da napravimo neku novu paletu kolača sa vrhunskim italijanskim sirovinama. U pitanju su Mac 3 sirovine i Irkine. Da ljudima iz Pirota ponudimo neku novu paletu ukusa, što do sad nismo ovde imali. U pitanju su čokoladna bananica, jafa, plazma malina, sweet kiss, kombinacija ananas i jagoda. Imamo Donatello sa kokosom i kikirikijem. I ima tu deseta kolača, da ne nabravim sve, u svakom slučaju vredi doći i probati sve to. Iznenađena sam i Pirotom, prvi put sam u Pirotu i mnogo mi se dopada grad. I iznenađena sam paletom kolača koju Piroćanci poseduju i kvalitetom. Što se tiče ovih kolača, odnos cene i kvaliteta je zaista sjajan. I eto da pozovemo sve ljude iz Pirota da dođu da probaju šta smo mi to novo napravili. A koja je cena takvih kolača u Beogradu? Pa cene su drastične. Nažalost, vi ovde imate dosta niske cene u odnosu na nas tamo. Odnos cena je veoma veliki. Kod nas kolači idu do 400 dinara po istom ovom parčetu. Ovde mislim da smo sveli to na dobru cenu za ovo što će ljudi moći da probaju, a to kolači se kreću od 100 do 120 dinara i mislim da je to potpuno korektno.